Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan slučaj koji se desio 2017. godine u Zagrebu. Naime, po pozivu jednog uplašenog čoveka, policija je u jednoj garaži između dva automobila pronašla telo jedne devojke. Takođe, dok je došla policija, po pozivu stiže i hitna pomoć. Tu devojku odvoze, Klinički centar Zagreb, borili su se da je spasu, međutim ona je posle nekoliko sati umrla. A ko je u stvari bila ta devojka? Ona se zvala Ana Kurtanjek. Rođena je 1987. godine u Zagrebu. Odrasla je u jednoj vrlo intelektualnoj i dobrostojećoj porodici. Pored oca i majke, ona ima i stariju sestru, dobar je đak u osnovnoj školi, u srednjoj školi i od detinjstva ova devojčica se bavi sportom. I to ne bilo kojim sportom, nego umetničkim plivanjem. I ona je bila pravi umetnik u tom plivanju i osvojila je prvo mesto Hrvatske i bila je i hrvatska reprezentativka na tim međunarodnim takmičenjima u umetničkom plivanju. I bila je zapažena ne samo po tim svojim lepim izvođenjima u bazenu, kako je ona to radila, malte ne kao neka prava balerina, nego i po svojoj baš onako upadljivoj, božanstvenoj lepoti. I kada je stasala u devojku, bila je pravi magnet za momke. Momci su ludovali za njom. To je više puta rekao i njen tata. I ona je imala lepe momke, volela je po meni onako malo neku žešću varijantu momaka. Imala je jednog dečka koji je važio za nekog ko je voli, svi su govorili u tom kraju, tamo gdje je živela i sve, da je ona sa svojim dečkom možda najlepši par na tom korzou kada šetaju. Svi su primećivali njih dvoje prvenstveno zbog Ane, jer Ana je bila i poznato lice, ona je bila hrvatska reprezentativka u umetničkom plivanju. I ta veza je bila onako idealna sve do jednog trenutka dok njen momak nije napravio jednu, po meni, veliku glupost. Zapravo, on je opljačkao jednu banku, a prilikom te pljačke imao je i jedno ranjavanje jednog lica, ranio je jednog mladića i upao je u ozbiljan problem. Posle te pljačke, u stvari, on je pobegao, ali operativci 7. odeljenja sa Trešnjevke, oni su krenuli da rade, ovaj slučaj, pronašli su momka Aninog, uhapsili su ga i on se našao u istražnom zatvoru. Te 2013. godine, kada se to desilo, Ana je bila jako zabrinuta za svog tadašnjeg dečka i ona je odlazila i na ta suđenja koja su bila u vezi tog krivičnog dela koje je uradio njen momak i slala mu je pakete i slala mu je i novac u zatvoru. I obavljala je i razgovore sa mnogim operativcima i policajcima upravo iz 7. odeljenja, iz odeljenja koje je uhapsilo njenog dečka. I te 2013. godine ona je i upoznala jednog policijskog inspektora. I počela je da dolazi u jedan restoran koji se zvao Pizzerija kod Graša i on se nalazi u blizini upravo te policijske stanice gde je ovaj inspektor radio. A njegovo ime je bilo Dubravko Siker-Mešter. Dubravko Siker-Mešter je važio za mladog i možda najperspektivnijeg policijskog operativca 7. odeljenja policijske stanice na Trešnjevci. Ovaj mladić je jako mlad došao u Zagreb. Inače, on je rođen 1981. godine i bio je jako perspektivan i posvećen svom poslu. Nikada nije zakasnio na posao, dolazio je pola sata ranije da bi se upoznao sa onim šta se zapravo desilo u gradu i šta treba njegovo odeljenje tog dana da radi. Svi su govorili da je on sigurno jedan od najpoštenijih policajaca i važio je za nekog ko sigurno nikada neće biti korumpiran od nekog kriminalca ili političara. Čak i u kafani, kada bi sedeo u tom obličnjem restoranu i kada bi mu neki momci poručivali piće, on je odbijao.
I oni koji su ga poznavali znali su da je on upravo te 2013. godine raskinuo jednu dugogodišnju vezu sa svojom bivšom devojkom. On je zbog nje i ostavio internatski način života, taj samački po tim samačkim policijskim hotelima, i iznajmio je stan kako bi živeo sa svojom devojkom. Međutim, ubrzo je došlo do neke svađe, on je raskinuo vezu i svi su govorili kako je on najverovatnije sada razočaran u devojke i da se maksimalno iz tog razloga posvetio samo policijskom poslu. Međutim, ja mislim da je ovaj momak bio jako ambiciozan. Da je najverovatnije razmišljao kako će jednog dana postati načelnik tog odeljenja gde radi, a možda i načelnik gradskog SUP-a u Zagrebu. To je sigurno bio njegov cilj. Znam ja te momke koji dođu recimo u veliki grad i koji krenu da rade, oni imaju definiciju koja glasi ili pukovnik ili pokojnik. Ja mislim da je on upravo pripadao toj feli ljudi. I on je uvek prema starijim kolegama, a posebno prema ovim starijim šefovima operativnih grupa, i on se prema njima ponašao sa izuzetnom dozom poštovanja. To je samo zato što je hteo da ima najbolje karakteristike u tim godišnjim ocenama, jer to će mu posle biti odskočna daska i vetar u leđa za dalje napredovanje. I moram da kažem, i njegovi roditelji su bili jako ponosni na njega. E sada, njegove kolege kažu devojke ga nisu zanimale, a ovamo se druži sa fitness trenerkom, lepoticom, koja se pojavljuje u jutarnjem programu, znači poznato TV lice, ne samo u Zagrebu, nego u celoj Hrvatskoj, san snova mnogih mladića. I ne samo što je san snova mnogih mladića, nego upravo njen mladić je uhapšen od strane njegovog 7. odeljenja. Sada, čovjek mora da se zapita zašto se on druži sa tom devojkom. Iz ličnog iskustva znam puno primjera da su policajci, inspektori ovde u Beogradu ušli u veze sa bivšim devojkama kriminalaca koji su u zatvoru. E sada, kako su počinjale te veze, ja ne bi sada da spominjem ova imena, ovaj slučaj, onaj slučaj, ali to je uglavnom, znaš Maco, ja imam veze u tom zatvoru, tvom dečku ću da završim to i tako. I tako krene jedno druženje, drugo druženje i na kraju počinju da se zabavljaju. Jer i devojke, to je interesantno, devojke kriminalaca, kada se nađu u zatvoru, obično prva veza koja je njihova, koja je momak na dugogodišnjoj robiji, obično je sa nekim policijskim inspektorom. To je znači svuda tako. To je i u Beogradu, i u Sarajevu, i u Zagrebu, i u Skoplju. Znači, to je nepisano pravilo. A nasuprot tome, bivše devojke nekih policijskih inspektora i policajaca obično počinju novu vezu sa nekim opasnim momcima, odnosno kriminalcima. To je neki začarani krug koji se vrti i koji ne može jedan bez drugog. E sada, ko se ne snađe u toj priči, njega samelje taj žrvan života i on kao neko zrno propadne i ode jednostavno u nepovrat. Svi mi ovde moramo da se zapitamo, šta je jedan Dubravko koji mašta da jednog dana postane možda načelnik, ne samo svog odeljenja u kome radi, nego možda i cele zagrebačke policije, šta traži sa devojkom čoveka u čijem je hapšenju učestvovao i koga je možda uhapsio? I to, molim vas, nije da se oni kriju, da su oni sada otišli ko zna gde, da ih tamo niko ne vidi. Oni se nalaze u restoranu preko puta policijske stanice, gdje dolazi naravno još njegovih kolega, i ne samo kolega, nego i saradnika koji rade sa policijom i koji odlično znaju svakog policajca u svom gradu. Jer moram da vam nešto kažem, policajac ne može da zna sve saradnike policije, ali dobar saradnik policije zna sve policajce i kriminalce u gradu. To je uvek tako bilo, tako je funkcionisalo odeljenje policije beogradske i pre recimo Prvog svetskog rata, tako je funkcionisao Gestapo u Drugom svetskom ratu, tako funkcioniše zagrebačka policija i dan danas, tako funkcioniše i beogradska policija i sarajevska. Na kraju krajeva, svi mi sa prostora bivše Jugoslavije
učili smo iz istih knjiga i od istih profesora. Morate da budete svesni da ako ste pripadnik policije i ako ste dobar inspektor koga svi hvale, vi ste kao javna ličnost. I kada uđete bilo gde, recimo u neku kafanu i sednete i nikog ne znate, budite sigurni da najmanje 3 mangupa znaju ko ste vi. Ako njegove kolege pričaju za njega da je Dubravko bio jedan od najboljih operativaca, ja ne verujem da on nije znao ove stvari o kojima ja sada pričam. Takođe, i Ana, kao poznata javna ličnost u Hrvatskoj, sedi sa policajcem i ako ona misli da nju niko neće da registruje od prijatelja njenog dečka i da kaže, ej, ova tvoja, eno je sa policijom, mislim o čemu se radi, da li je ona s njim da bi ti pomogla, da ti dobiješ neke povlastice tamo na Mardelju ili jednostavno se zaljubila u policajca koji te uhapsio. Šta ako te ona namestila? Da vam nešto kažem, svi imaju zli jezik, odnosno zmijski jezik. I od usta do usta neka priča ispadne jako opasna. Jezik se pretvori ne u zmijski jezik, nego u pravu britku sablju. I kada sada neko ko robija u maloj sobi 3x3, razmišlja koliko mu godina i kuka ostalo još da izgura, nekomu od ortaka kaže, znaš šta, da te nije tvoja cupi namestila možda. Jer tu je sa onim likom koji ti je stavio lisice. Sada, da li je Dubravko posle tog raskida sa svojom devojkom možda bio toliko emotivno potrešen, pa je sada odlučio da udari kontru svojoj bivšoj curi i da kaže, sada ću da nađem neku koja je top model. I naleteo je sada na ovu curu, pretpostavljam na suđenju, jer na suđenju se suočavaju i ti koji su pljačkali banke, a i oni koji su ih hapsili. A tu su i devojke ovih koji su pljačkali banke. Tako su se upoznali Dubravko i Ana i počelo je njihovo druženje. Mnogi novinari u Hrvatskoj kažu Dubravko i Ana su bili u nekoj vezi. Da li dugačkoj ili kratkoj emotivnoj vezi, tako pišu. Doduše, Anine prijateljice, Anini roditelji i Anina sestra kažu da oni nikada nisu bili ni u kakvoj vezi. I ja verujem Aninim roditeljima. Svaka sestra bi sestri rekla, više me žestoki i opasni momci ne interesuju, sada se zabavljam sa policajcem. Ali najpre moramo da definišemo šta je to veza. Za mene je veza ako se dvoje mladih zabavljaju ili žive zajedno. Na kraju krajeva ne mora da žive zajedno. Momak i devojka se zabavljaju. I posle nekog izvesnog perioda obavezno upoznaju i roditelje. I rođake i najbolje drugarice i tako dalje. Sada, ako je to neka veza koja je iz interesa, da je ne nazovem sada nekim bezobraznim nazivom, reći ću recimo neka kombinacija, to je za mene veza. A šema je recimo nešto što traje jako kratko, faktički maltene kao jedna avantura i ona ne obavezuje recimo tu devojku ili tog mladića da upoznaju svog partnera sa svojim roditeljima ili sa prijateljima. A ljubavna kombinacija, to je opet neka treća sada varijanta i ona se svodi na to, ja tebi pružam nešto što je lepo, s tobom sam, ali ti moraš da mi završiš ovo, ovo i ovo. I znao sam i takvih x kombinacija, upravo između policajaca i devojaka čiji su momci u zatvorima. A šta je Dubravko mogao da završi Ani u smislu neke pomoći recimo njenom dečku u zatvoru? Pa mogo je mnogo toga. U stanici gde je radio, znači ne samo u tom 7. odeljenju, nego u celom tom SUP-u, svi su govorili ko zna ko sve stoji iza Dubravka. Ili je neko ko je mnogo moćan iz politike, ili je stvarno neka mnogo jaka policijska njuška. Jer ovaj dečko napreduje brzinom svetlosti i garantovano ima dobar vetar u leđa i jak je, brate, u svakom pogledu. Dobar operativac, on naravno i zna operativce iz zatvora. Svaki zatvor ima i svoje odeljenje bezbednosti. Dobar operativac može da obavi razgovor sa bilo kojim zatvorenikom u bilo kom zatvoru i da preko bezbednjaka
urgira da se da određenom zatvoreniku bilo kakva privilegija. Naravno, taj zatvorenik mora da mu pruži neke usluge. Ako mu ne pruži on neke usluge, neko je to morao da završi sa strane. Recimo da taj iznutra kaže neku informaciju o nekom krivičnom delu koje se desilo recimo pre par godina u Splitu, ali je on od svog recimo cimera saznao da je to uradio taj i taj, a to se u Splitu vodi kao NN slučaj i to se tako završava. Ja znam operativca koji je došao do informacije u jednom našem zatvoru i rešio je lanac 21 ubistva. Možete da zamislite kakve se sve informacije završavaju u zatvoru. Zatvor je centar tih informacija, jer najopasniji likovi su sada na jednom mestu. I oni su učestvovali u tim delima. Ili toliko imaju poverenje jedni u druge da kažu ko je šta izvršio. I sada da bi neko neke privilegije dobio za sebe, da li da smanji svoju zatvorsku kaznu, da li da pređe u neki bolji paviljon, on je spreman da ocinkari i rođenu majku. I to se tako i dešava. Tako da Dubravko je mogao mnogo toga da uradi, a ako nema takvu operativnu vezu koja će mu reći informacije iz zatvora kako bi pomogao svom nekom pulenu, onda neko sa strane mora da mu da dobru informaciju kako bi opravdao kod ovog bezbednjaka tamo u zatvoru zašto za određeno lice traži određenu stvar. I postoji i četvrta mogućnost. Možda on zapravo neku devojku laže. Ne pričam ovde konkretno sada za Anu, nego neki inspektor možda apsolutno i nema dobru vezu u zatvoru, jer nemaju svi inspektori dobre veze po zatvorima. I onda on vidi, aha, dobra riba, sad ću ja da je slažem kako imam ovu vezu, kako imam onu vezu. Ona poveruje i rade to. Naravno, ima i prljavih policajaca, ima i dobrih i loših. Neko to radi za novac, a neko zato što mu se dopala devojka. I onda od te devojke traži određenu uslugu. A što se tiče završetka posla ili tamo nečega, od toga nema ništa. Tako da, devojke, ako vam neki inspektori nude neke usluge, nemoj da ste naivne. Možda ste samo u njihovim očima jedan dobar komad mesa i ne dozvolite da budete žrtve. Bez obzira što ste devojke momaka koji su unutra u zatvoru, imajte vere da će oni iz tih zatvora jednoga dana izaći kao dobri momci. I budite im verne na kraju krajeva, ako ste ušli u tu priču. Ajde sada da se zapitamo i šta je Ana tražila s njim. Ona je još uvek zvanično u vezi sa momkom koji je zbog pljačke banke u zatvoru. Jadna ličnost je. Radi u 2 teretane, tamo kao fitness instruktor. Izgleda kao devojka od $1.000.000. Šta ona traži sa ovim čovekom? Kakvo je to druženje koje se produžilo na malte ne 4 godine? Ana je važila za prelepu i prepametnu devojku. Kakvu ona sada vezu ima 4 godine sa ovim čovekom? I što je najveća fora, 2015. godine, znači 2 godine posle njihove, kako bih rekao, neobavezne veze druženja, jer ja ne kažem, možda oni nisu imali nikakvu ljubavnu vezu, možda ona njemu davala koverte, možda mu je davala steroide, ona tamo u fitness, u tim teretanama možda uzima steroide pa mu daje steroide, proteine, otkud znam šta je ovaj momak hteo, možda je hteo da bude Superman, Actionman, otkud znam. Sada, 2015. godine Dubravko dobija novog partnera na poslu, novog kolegu koji dolazi u njegovu kancelariju i postaju glavni partneri za rad. Zvaćemo ga Revko. I sada Revko i on izlaze zajedno po tim kafićima gde odlaze kao operativci, oni po zadatku moraju da idu, da jure bandite, narkodilere, trgovce oružjem i raznorazne prestupnike. I sada njemu njegov partner kaže, vidi bre Dubravko, moram nešto da ti kažem. Mnogo si bre ovako, kao onaj konj za trke. Pusti to, družba je družba, služba je služba. Počni malo da primaš piće i od ovih momaka koji ti naručuju to piće. Počni malo da se družiš sa ljudima. To su momci, evo svako od njih
bar 5 puta više zarađuje od tebe. Misliš ako si policijski inspektor da si ti bog i batina? Pa nisi, burazeru. Vidiš, ovi imaju 10 puta više od tebe. Svako dolazi sa automobilom koji vredi bar 30.000 eura. A ti nemaš ni svoj stan, podstanar si. Imaš 30 i kusur godina. Do kad misliš ti tako da živiš? Imaš 34 godine. Ostavila te devojka, pa ostavila te je zato što nemaš love. Maštaš možda da ćeš da uđeš u šemu sa ovom Anom, pa nećeš sa Anom. Ana, čim izađe njen momak iz zatvora, opet će da bude sa njim. Možda će on debelo i da ti se osveti za to. Jer moram da kažem, koliko god da familija govori da Ana nije bila u vezi sa Dubravkom i njene prijateljice to isto govore, boga mi, kolege od Dubravka kažu da su oni bili u nekakvoj vezi. Ali vezu koju nisu mogli da definišu, jer su ih milion puta viđali zajedno. E sad, Dubravko najverovatnije pod uticajem svog novog kolege počinje sada odjednom da dolazi i u kontakt sa nekim sumnjivim ljudima. I to je okej priča ako vi taj kontakt opravdate operativnom informacijom. Ali ako vas operativci za koje vi i ne znate da rade u policiji ili možda saradnici tih operativaca, koje ne možete sve da znate normalno, jer to je kršenje službene tajne, to je već opasna priča. Recimo, ti saradnici vas viđaju sa opasnim momcima ili ste možda baš sa njima bili u kontaktu. I onda oni svojim vezama u policiji kažu, bili smo sa Dubravkom, pričali smo o tome i tome, a vi tu istu priču niste opravdali operativnom informacijom. Šta se zapravo onda dešava? Onda ste vi u ozbiljnom problemu. I Dubravko, koliko god da je imao velike ambicije, nije imao operativne informacije. Nije pravdao susret sa opasnim likovima. E sada, neke njegove kolege kažu, on je bio dobar, on nikada nije tim velikim bosovima hteo da se pokloni, da im nešto uradi. On je uradio samo jednu stvar, ali tu jednu stvar koju u policiji kažu zloupotreba službenog položaja ili trgovina informacijom je zapravo nešto što je možda najopasnije u policiji. Iz kog razloga najopasnije u policiji? Zbog trgovine informacijama ljudi su izgubili poverenje u policiju u celom regionu. To nije samo slučaj koji se desio u Zagrebu, ovde u ovom konkretnom slučaju sa Dubravkom, dešava se na svim nivoima, po svim policijskim stanicama, u svim zemljama Balkana. I da se vratimo mi na Dubravka i na njegov slučaj u Zagrebu. Šta je on radio? Zato što nije pisao informacije, neko je napisao informaciju da je Dubravko postao sumnjiv. I sada, od najveće nade policije u toj policijskoj stanici, on je postao osumnjičena osoba i osoba pod pratnjom. I ne samo da je bio pod pratnjom tamo gdje se kretao po kafićima i čim je pod pratnjom, onda normalno da su ga viđali i s kim se sastaje. Između ostalog, viđali su ga i sa Anom. Nisam ja to rekao, to je rekao kolega koji ga je pratio u jednom trenutku. Kaže, ja sam ih viđao da oni se sastaju na tim nekim ručkovima. Nisam pripadao odeljenju koje je slušalo Dubravka, znači njegove telefonske razgovore, ali sam ga pratio lično i vidio sam ga da se sastaje sa Anom. Po kom osnovu se sastaju, ja to ne znam. Znači, ni taj momak iz policije ne tvrdi da je Ana bila sa njim u nekoj emotivnoj vezi, ne tvrdim ni ja. Ali, Dubravkova kancelarija i njegovog kolege Revke je sada ozvučena. Oni se slušaju. I sada pričali su oni i nekim šifrovanim telefonima i svašta nešto, ali nisu znali da su bubice svuda oko njih i bez obzira da li odu do WC-a, da li pričaju sedeći za radnim stolom, oni su, znači, zvali te svoje prijatelje, ajde da se vidimo tamo, da se vidimo tu, i u jednom trenutku jedan narkodiler je pozvao Dubravka i rekao mu je, druže, imaš 5 soma eura, odnosno 5.000 eura,
da mi pronađeš gde se nalazi to i to lice, jer duguje mi 500.000 evra. Sada možete da zamislite u tom kriminogenom svetu kada se traži tako neka osoba, mislim, najverovatnije to je kao da ti je rekao treba da ga skinem za glavu, jer me je zavrnuo za 500.000 evra. I sada naivni Dubravko, da bi uzeo 5.000 evra i da bi parirao možda nekim likovima tamo po restoranima, kafićima, a izgleda mi jako čudno, čak imam utisak kao da je počeo da konzumira i on neke supstance. Nisam siguran, ali tako mi deluje. Šta radi Dubravko? On odlazi u određeni kafić i uzima 5.000 evra od čoveka koji mu je tražio uslugu. I Dubravko izvršava krivično delo trgovina informacijom i odavanje službene tajne. I on odlazi tamo, uzima 5.000 evra, ali pre toga je bila, znači, kriminalistička policija pre Dubravka, tog čoveka je tamo uhapsila, uzela je kovertu sa novcem, slikala je sve novčanice i rekli su ti ćeš ovo da predaš Dubravku, ako budeš samo namignuo jednim okom nešto pogrešno da on skapira, bit ćeš i ti uhapšen, ti ćeš dobiti 5 godina, on će dobiti kao policajac neku najmanju kaznu i razmisli da li ćeš biti pametniji od nas. Naravno, taj lik nije bio pametniji od njih. Dubravko je došao, uzeo je novac, otišao do svoje kancelarije, oni su tamo uhapsili i Dubravka i njegovog kolegu iz kancelarije, Refka. Bili su u jednom trenutku u istražnom zatvoru, nekoliko dana, odnosno u tom policijskom pritvoru. Protiv njih je podneta krivična prijava za krivično delo trgovina informacijama i bili su suspendovani s posla. I te 2015. godine Dubravko gubi značku i službeni pištolj i naravno državnu platu. Takođe gubi i ugled. Koliko god to neko smatrao da to nije tako, tako je. Naš narod i dalje poštuje i ceni uniformu. I kada neko na takav način ode iz službe, daju veliku osudu. A najveću osudu daju roditelji. I verujem da je Dubravko bio slomljen. Ali nije se razbio, znači, zahvaljujući najverovatnije nekim dobrim političkim vezama, jer za ovo delo on je napravio sporazum o priznanju krivice i čovek dobija samo godinu dana zatvora. I to ne da izdržava kaznu, nego 2017. godine presuda je bila da on ode na društveno koristan rad. Dubravko, ni manje ni više, nego počeo je da radi u jednoj organizaciji koja se bavi brigom o licima sa posebnim potrebama. Kažu da je Dubravko na poslu bio perfektno dobar, da je taj njegov šef bio oduševljen sa njim. Sad ne znam koliko je mogao da se oduševi taj šef sa Dubravkom, jer Dubravko je počeo da radi u toj organizaciji negde u oktobru 2017. godine. Šta je zanimljivo? Ta radna organizacija, znači zgrada te radne organizacije koja se brinula o invalidima, je zapravo zgrada do zgrade u kojoj se nalazi fitness centar u kome radi Ana. I sada je on opet blizu Ane. Šta se sada dešava? U oktobru 2017. godine Ana prvi put kaže svojim roditeljima da postoji čovek koji joj preti porukama i uznemirava je, ali da će ona to rešiti sama. I sada, kako kaže njen otac, mi smo tog leta u julu mesecu bili skupa svi zajedno na ostrvu Hvar. Tamo smo bili moja supruga, ja, Ana, bilo je dete moje starije ćerke, odnosno Anin nećak, zapravo sestrić, i bio je Anin sadašnji momak. I Ana je bila presrećna. Bili smo presrećni i mi, jer nas je upoznala sa svojim dečkom. To je jedan divan momak, kako ga opisuje Anin otac, i oni su u njemu videli već budućeg zeta. Jer Ana je te godine već imala 29 godina i roditelji su smatrali da je Ani već vreme da razmišlja o udaji. A sada se odjednom pojavljuje neki mladić
koji njihovoj lepotici ćerki zadaje probleme. I onda je otac pita, dobro, Ana, da li si ti to prijavila svom dečku? Kaže, jesam. I Ana je rekla navodno svom ocu, bar pokazivanju gospodina oca, da je njegova ćerka Ana rekla, tata, on meni preti da hoće nasilno da prekine i vezu između mog dečka i mene. I baš me brine. Međutim, rešit ću ja to s njim kako znam i umem. Sada nije mi jasno zašto otac o tome odmah nije razgovarao sa budućim zetom. Zašto nije rekao, dečko, preti i tebi, idemo zajedno svi, ja, Ana i ti idemo u policiju da prijavimo dotičnog. I ja ne znam da li je Ana uopšte rekla da se radi o bivšem policajcu. Mislim da nije. I mislim da nije ni rekla da isti izdržava kaznu dobrovoljnog humanog rada u ustanovi koja se nalazi pored njenog fitness centra gde radi. Ona sada priča, on me stalno uznemirava, to kaže i svojoj najboljoj drugarici, on mi preti, ja sam prosto ugrožena, to je rekla drugarici, razmišljam da napustim ovaj fitness centar i da pređem u drugi fitness centar, jer radila je u 2 fitness centra, i rekla je da ću otkaz u ovom, iako mi je ovde veća plata, ali samo da ne budem u njegovoj blizini. Sada to je rekla i mami. I sve se to znači dešava u tom oktobru mesecu. A do tada niko nije znao da postoji neki Dubravko. I to ne neki, nego mislim čovek koji pune 4 godine zna njihovu ćerku. I sada mi nisu jasne ni te Anine navodno najbolje drugarice. Imam najbolju drugaricu, a ne znam da je ona da li u ovakvoj ili onakvoj vezi sa nekim bivšim policajcem, 4 godine u vezi. Ej, pa mislim da sam ja drugarica te neke drugarice, čiji je dečko u zatvoru, ja bi je normalno pitala, ovako da sam žensko, znači pričam u ženskom rodu, ja bi rekla, sestro, jel imaš ti nekog dasu? Obično ti žestoki momci se brinu šta se dešava sa njihovim drugovima dok su u zatvoru, a posebno kada njihov drug ima lepu devojku kao što si ti, onda se i brinu da li ima nekog dečka i ne daj Bože da ta devojka ne počne neku vezu sa nekim momkom iz protivničkog klana. Jer to je onda opasno za celu tu njihovu organizaciju. Mislim, Ana je bila znači u šemi sa momkom koji je opasan tip. I ona je sada tu šemu prekinula, počela je da se zabavlja, pretpostavljam, sa dobrim momkom, jer ne bi njeni roditelji bili oduševljeni tim dečkom da nije dobar lik. Sigurno su oni proverili i ko je i šta je i iz kakve porodice i bili su presrećni ljubavnim izborom svoje prelepe ćerke. I jedva su čekali da se zakaže dan venčanja. I to je sve okej. Sada ono što nije normalno. Ana i pored toga što priča da je Dubravko uznemirava, da je prati, ona nastavlja da se viđa sa njim. Zadnji put što je objavljeno na mrežama, njih dvoje su slikani u pizzeriji kod Graša. To je bilo sredinom novembra. Oko 15. novembra oni večeraju u pizzeriji kod Graša i ja ne vidim ništa tu u smislu, nasmejani su, deluju srećno i jedan i drugi. Ako me neko prati, ako me neko uhodi, ako imam strah od nekoga, pa najveće ludilo je da odem s njim na večeru. Ili je ona tu večeru htela da iskoristi kako bi mu objasnila da oni nisu jedno za drugo, što smatram isto velikom greškom i glupošću, ako je to uradila. Ajde da pođemo od te pretpostavke. I sada neke Dubravkove bivše kolege se bune, čak su pisali to i preko mailova i svašta nešto, kao u fazonu, nije mi jasno, ona nije u vezi s njim, a viđaju se zajedno. Zašto? Ako joj je pretio. Zašto se ona videla s njim, umesto da je otišla u policijsku stanicu i da ga prijavi? A on je već na društveno korisnom izdržavanju kazne. Da ga je prijavila, odmah bi bio sproveden u zatvoreni deo i bilo bi mu suđeno i za pretnju, i za uznemiravanje. I dobio bi bar još 2 godine zatvora. Onda tamo kao bivši operativac i policajac, kada se sretne sa tim svojim ljudima koje je strpao tamo u kavez, pitao bi ga kako bi mu bilo. Da li bi se uopšte setio
Ane. A možda bi tamo sreo i njenog bivšeg dečka. Pa neka njemu objasni šta je on u stvari hteo da ima sa Anom. I zašto su se 4 godine viđali. Evo, pogledajte ovu fotografiju koja je nastala 15. novembra i napišite mi šta vi vidite na njoj. Voleo bi to da pročitam u vašim komentarima. I samo 10 dana nakon ove fotografije u Zagrebu, u njihovoj areni, dešava se jedan spektakularan koncert Petra Graše. Ovaj legendarni pevač okuplja veliki broj svojih fanova. Tamo je bila i Ana sa svojom najboljom drugaricom i dok je čekala početak koncerta, Ani stiže SMS poruka sa nepoznatog broja, na kojoj piše: Dušo, tu sam i za tebe. Odmah je znala da se radi o Dubravku. I to je odmah i rekla svojoj drugarici. Sada nije mi jasno kako je ona odmah znala da je to Dubravko. I kako je Dubravko među tamo 20.000 ljudi u hali odmah nju pronašao, eto, njega iza nje, sa svojim najboljim drugom. Znači da je pratio, to stoji. E sad, ko je taj najbolji drug? Na kraju krajeva postoji i snimak. Ovo će biti ludnica večeras, samo ljubav, samo ljubav. Volimo Grašu, njegovi najveći fanovi. Njih dvojica zagrljeni, ispred njih su i neke 2 devojke koliko sam ja video, ali to nisu Ana i njena drugarica, one su bile par metara još ispred. Sada gdje je bio tu Anin dečko u toj priči, najverovatnije imao neka preča posla pa nije došao na koncert ili nije hteo Ani da smeta u uživanju, u slušanju Grašove muzike. Ali ja smatram da ako je neko u nekoga zaljubljen, on tog lika i povede sa sobom da bi uživao u tim ljubavnim pesmama. I tamo dolaze zaljubljeni parovi da bi uživali u toj zajedničkoj ljubavi kao golupčići, a oni koji su sami, koji su slobodni, oni slušaju, znači, genijalnog Graša kako peva i zamišljaju svoju buduću ljubav koja će im se desiti. I to je okej. Čak je i Dubravko rekao, eto, svi smo onako puni ljubavi, uživamo večeras u Grašovoj muzici. E sada, i to odeljenje za izvršavanje krivičnih sankcija treba da razgovara sa tim osobama koje su i na tim društveno korisnim aktivnostima u smislu izdržavanja kazne u humanitarne svrhe, da dok su pod tom kaznom, da ne smiju da se kreću posle toga, mislim, niti na fudbalskim utakmicama, niti na nekim koncertima i tako nešto, ne razumem. I ne znam, moram da vas nešto pitam ovako, jel vama ovaj dečko liči na policajca? Ako ne, onda napišite na što vam liči. Ja neću da komentarišem. Na što on meni ovde liči? Ako je ovo bio perspektivni policajac i glavna nada zagrebačke policije, onda stvarno ne znam šta da kažem. Osim da se suzdržim od komentara. Posle ovog koncerta, Ana je odbijala sve pozive, nije htela da razgovara sa Dubravkom. Mami je rekla Ana kako će ona to da reši između njih dvoje, kako to zna i ume, i da se mama uopšte ne brine za to, jer ima ona iskustva sa takvim likovima. Okej, to je njihovo mišljenje. To je sigurno rekla i drugarici, to je rekla sigurno tako i tati, ne znam šta je rekla dečku. Međutim, oni svi veruju da će to Anči da završi sve onako na finjaka. Ona je otišla u fitness centar tamo, bio je njen radni dan, bila je sreda, 29. novembar. Odradila je svoju drugu smenu u fitness centru, radila je do 20 časova. Zapravo, u 19 časova i 30 minuta je prekinula svoj rad, svoju smenu, otišla je do tuš kabine, istuširala se, isfenirala se, presvukla se i otišla do garaže kako bi išla kući. I kada je sišla liftom do garaže i kada je došla do svog auta, između 2 automobila koja su bila parkirana pored njenog, pojavio se ni manje ni više nego Dubravko. I verovatno je rekao: Ana, došao sam da s tobom raščistim nešto
za sva vremena. I sada, najverovatnije da je tu došlo do nekih teških reči između Ane i njega. Verovatno je ona bila na ivici nerava, rekla mu je: Dubravko, mislim, gubi se, da te više moje oči ne vide, ili ko zna šta mu je već rekla. I Dubravko je izvadio ni manje ni više iz svoje torbice pištolj i ispalio u Anine grudi 4 metka. Ono što moram da kažem, to se desilo iz neposredne blizine. Zato što je njena trenerica bila sagorela od barutnih čestica i kuršumi koji su je udarili u grudi bili su grupisani, malte ne u 2 centimetara. Što znači da je ispucao velikom brzinom 4 hica i da nije imao apsolutno nikakvu nameru da ova devojka na bilo koji način preživi. Na kraju krajeva, i kada pucate jedan metak nekome u grudi, vi imate nameru da ga ubijete. Dubravko je došao sa namerom, sa umišljajem i ubio je ovu nesrećnu devojku. Istrčao je iz garaže i otrčao je do svog automobila koji je bio parkiran 300 metara odatle. Međutim, u tom trenutku on je valjda postao svestan da on zapravo nema gde da pobegne. On je lice koje se svuda vodi kao lice na izdržavanju kazne. Nema novca. Da biste bežali od države, od policije, morate da imate puno novca. On je u tom trenutku postao svestan da je u bezizlaznoj situaciji, uzeo je onaj isti pištolj, stavio u usta i ispalio metak. U tom trenutku upravo su sišla 2 mladića i pronašli su Anu u onoj garaži. I odmah su pozvali hitnu pomoć i policiju. I čuli su prasak koji se čuo napolju. Znači, ona 4 hica nisu čuli iz garaže, ali ovo sada napolju je to onako odjeknulo i to se čulo. I mnogi prolaznici su isto pozvali u istom trenutku policiju. I policija i hitna pomoć su došli u rekordnom roku. Ana je još uvek davala znake života. Odvezli su je u urgentni centar i ona je tamo preminula posle 2 sata, dok je Dubravko bio na samom licu mesta mrtav. E sada, policija se pita otkud njemu pištolj. Pa mislim, u zemljama bivšeg Balkana lakše je kupiti pištolj nego krempitu. Mislim da se razumemo, nemojte da se lažemo. A smatram da niko ne treba da posjeduje ni legalno, a kamoli ilegalno vatreno oružje, pogotovo ako se radi o bivšem policajcu. I bez obzira što mnoge novine pišu da je ovo ubistvo iz strasti, ja tvrdim da nije ovo ubistvo iz strasti, zato što je Dubravko bio profesionalac i on je pucao ne onako ponešen nekom strašću, pa ne zna sada šta da upotrebi, da li da uzme kurblu, pajser ili nešto, pa da ubije svoju ljubav, ne mora to da mu je emotivna partnerka, nego ljubav, pa onda posle ide da se negde obesi ili da se ubije, da skoči sa nekog mosta. Znači, on je poneo pištolj sa namerom da ubije, jer policajac ne vadi pištolj iz svoje torbice kako bi izvršio ubistvo iz strasti. On je to pripremio da ubije nju, ali posle toga je oduzeo sebi život, pa to sada malo liči na ubistvo iz strasti. Ovo nije ubistvo iz strasti. Ovo je ubistvo iz mržnje. On nije mogao da shvati da je njemu ova devojka rekla ne. I bez obzira kakva god da je bila priroda njihovog 4-godišnjeg druženja, ovaj bivši pripadnik MUP-a nije smeo da oduzme život bilo kome, pa ni prelepoj Ani. Ova devojka je imala pravo na život. Ona je zaista prelepa. Imala je dečka, roditelje. Ona je trebala da se uda i da rađa. I ovo što je uradio Dubravko, to je velika sramota, ne samo za njega, nego je sramota i za sve one koji su mislili da će od ovog čoveka postati veliki policijski inspektor jednog dana. Zato što nisu procenili
da je on zapravo psihički jako labilna osoba. A u prilog tome govori i ono što je on kao velika nada policije naveden od strane svog kolege, navodno da uđe u tu priču primanja mita. I kao drugo, to što je verovao da je zapravo Ana njegova devojka i što je pratio, proganjao i maltretirao i na kraju ubio. Ako je devojka tog leta išla sa svojim dečkom na more i sa svojim roditeljima, pa tu je kraj. Šta vi više imate od nje da je pitate da li hoćeš ti da budeš sa mnom? To je sigurno ne. I sve i da su bili čak u nekoj tajnoj vezi, niko nikome nema pravo da oduzme život. I kada neka žena kaže ne, onda to muškarac mora da shvati kao ne. I ne rešava se ništa pištoljem, ni između muškaraca. Pa nije vođenje ljubavi neka mafijaška priča. Jer ako stvarno volite neku osobu, onda treba da je pustite da bude srećna, pa čak i ako nije sa vama, već sa nekom drugom osobom. To je poenta priče. To što ste vi povređeni u svojoj duši, što osjećate neku bol, to je samo vaša lična stvar. A moram i ovo da kažem. I ovo suđenje godinu dana dobrovoljnog rada u organizaciji za invalide, zato što ste trgovali informacijom, je velika sramota. Da je ovaj čovek osuđen na izdržavanje zatvorske kazne od recimo 2-3 godine, da ne kažem 5 koliko je predviđena kazna za ovo krivično delo, a smatram da je to jako mala kazna, jer i neki generali su osuđeni na 5 godina, pa im je recimo ta kazna posle preinačena u neke uslove i humanitarne priče. Smatram da je to vređanje običnih ljudi, jer verujte mi da je neki mučenik nešto bilo šta uradio u svojoj firmi, dobio bi 5 godina, mislim za dobro jutro. Vi izdate saradnika policije, odate njegovu adresu, malte ne, stavite mu metu na čelo i osudite ga na smrt i uzeli ste za to 5000 evra. Ne ni 5000, nego pošto delite 2,5 i dobijate godinu dana humanitarnog rada u bilo kom centru. Možda je to bioskop, cepate karte na ulazu. Smatram to sramotom i za sudstvo svake države i smatram da je na neki način ta presuda ne direktno, ali indirektno učestvovala u uništenju jednog mladog života. Ono što bi samo rekao kao velika greška, kao velika greška mlade Ane, je to što nije prijavila sve ovo policiji. Na kraju krajeva možete da ne kažete neke stvari ni mami, ni tati, pa ni momku, ali molim vas, ako vam neko preti, to obavezno prijavite policiji. Pa ako ta ista policija ništa ne preduzme, kao što u mnogim slučajevima se nažalost tako i desi, onda je greh na njima. Pa onda ako postoji prijava da je nečije dete nekoga prijavilo, a oni nisu ništa preduzeli po tom pitanju, onda roditelji bar imaju osnova da nekoga tuže. Ako ne na našim sudovima, onda možda na nekim međunarodnim. I molim vas, drage devojke i drage dame, kogod da vam preti, obavezno prijavite policiji. Ja o ovom slučaju nemam šta više da kažem, osim da sa nestrpljenjem očekujem vaše mišljenje u komentarima i do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam i volim.